Preventivni pregledi biće održani u nedelju 16. juna u Pirotu. Pregledi odraslog stanovništva, ali ovog puta akcenat na deci predškolskog i školskog uzrasta. U dispanzeru za žene obavit će ih lekari specijalisti pedijatrije. Inače, radit će se telesna težina, visina, procenjivaće se stepen uhranjenosti dece, stav držanja tela, takođe stanje lokomotornog, koštanog, zglobnog i mišićnog sistema. Razgovarat će se o stilu i načinu života, o načinu ishrane, fizičkoj aktivnosti. Ukoliko se primete neke promene na koje treba da se reaguje ili da se dalje procesuiraju u cilju dodatne dijagnostike, odmah će na licu mesta roditelji biti obavešteni o terminu, vremenu, kome, gde i kada treba da se jave. Takođe biće organizovan i oralni pregled dece. Zbog specifičnosti samog pregleda i potrebne opreme biti obavljen u specijalističkoj ambulanti orala ovde u bolnici. Tako da roditelji koji žele da kod svoje dece obave proveru sluha i pregled orala specijaliste će dovesti decu ovde, a ostali pregledi vezani za dečju populaciju obavit će se kod dečjih dispanzera. Za odraslo stanovništvo preventivni pregledi usmereni su na analize tumor markera CA, CA19-9 i alfa fetoprotein. To će preuzeti laboratorija i uzrokovanje krvi biće u prostoru laboratorije na Keju, kao i više puta do sada, znači ne menjamo sistem organizacije. Analize biohemijske će se raditi tamo. Rezultati će biti izdavani naknadno, a sugrađani će biti obavešteni o dinamici i kada će sve to da bude gotovo. U prostoru opšte bolnice radit će se kontrola krvnog pritiska i radit će se pregled dermatologa, ovo je prvi put i od posebnog je značaja. Lepo vreme ide, idu sunčani dani, bitna je prevencija pre svega malignog melanoma kože. Pregledi se organizuju u zdravstvenim ustanovama širom Srbije. U Pirotu su pregledi u nedelju 16. juna od 8 do 17 sati. Organizuju ih Opšta bolnica i Dom zdravlja Pirotu u saradnji sa Ministarstvom zdravlja, a u cilju preventive koja je u prvom planu države, rečeno je danas.